Dakle, ovako, pošto nisam bio ni na jednom protestu prethodnih par nedelja, ne svojom krivicom, jer živim i radim u Zagrebu i pre par dana kupim avionsku kartu za Beograd, jer dolazim u ponedeljak, ne znajući da će u nedelju u 16 časova biti veliki protest studenta, i onda sam stao i razmišljam, ne znam šta da radim, da li da kupujem kartu, da li da menjam kartu, ne mogu da menjam kartu, pišem Air Srbiji i tako dalje. I onda sam pisao Jani Mihajlovski i objasnio, i Jana Mihajlovski mi je rekla, naravno da ćeš da kupiš kartu, kupuj kartu, dolazi i tako dalje, vidimo se. I evo, ja upravo kupujem novu kartu, da dođem i da pružim podršku studentima, tako da sve se može kad se hoće, i ovom prilikom pozivam sve vas koji me pratite i vi koji me ne pratite, da dođete u nedelju u 16 časova na studentski, bože me prosti, na Trg Slaviju, da podržimo studente i da onako glasno i jasno kažemo svoje stavove. Vidimo se.